Pozdrav svima, u ovom videu radimo izraze u skupu prirodnih brojeva. Prvi zadatak, poređaj od najmanjeg do najvećeg vrednosti izraza A, B, C i D, ako je. Dakle, imamo da nam je A jednako 36 minus, pa u okviru zagrade 24 podeljeno sa 6 plus 2 puta 5. Ono što treba da znamo svi jeste redosled računskih operacija i dakle uvek prvo rešavamo ono što je u zagradi, zatim imamo množenje i deljenje u onom redosledu u kom se nalazi u zadatku i treće sabiranje i oduzimanje, dakle isto po onom redosledu u kom se nalazi u zadatku. Šta ćemo onda prvo ovde raditi? Pa, dakle, zagrada ima prednost. Prvo ćemo rešavati sve ovo u okviru zagrade. Dakle, 36 minus prepisujemo i otvorimo zagradu. U okviru zagrade imamo deljenje, sabiranje i množenje. S obzirom da deljenje i množenje imaju prednost, dakle, prvo ćemo to i računati. 24 podeljeno sa 6 je 4, plus 2 puta 5 je 10. I to će dalje biti jednako. 36 minus prepisujemo i sad imamo zbir u okviru zagrade. 4 plus 10, to je 14. Što znači da će rezultat biti 36 minus 14, što je 22. Dakle, naš odgovor je 22. Idemo sad, tražimo koliko iznosi B. Dakle, sad imamo 36 minus 24 u okviru zagrade, a pošto zagrade ima prednost, dakle, prvo to i računamo. 6 minus 4 je 2, 3 minus 2 je 1, tako da ovde imamo 12 kao rezultat. Prepisujemo ovo podeljeno sa 6, jer ovo deljenje ima prednost u odnosu na sabiranje. Možemo da pomnožimo, jer dakle, ovdje imamo puta, ovdje imamo plus, množenje ima prednost u odnosu na sabiranje, tako da 2 puta 5 nam je 10, pa je to plus 10. Sad imamo 12 podeljeno sa 6, pošto deljenje ima prednost u odnosu na sabiranje, to ćemo podeliti, dakle to je 2 i plus 10, rezultat će biti jednak 12. Sada pronađemo koliko iznosi C. Dakle, C nam je, ovde nemamo nikakve zagrade, što znači da prvo radimo deljenje i množenje. Dakle, evo ga deljenje i evo nam ovde množenje. 36 minus 24 podeljeno sa 6 je 4 i plus 2 puta 5 je 10. Sad imamo oduzimanje i sabiranje, dakle prvo radimo ono što nam je prvo, to je oduzimanje, 36 minus 4 je 32 i plus 10, to će biti jednako, dakle ovo je 42. I ostaje nam D, dakle rekli smo zagrada ima prednost, prvo ćemo to i raditi. Dakle 36 minus 24 pa podeljeno 6 plus 2, dakle to će biti 8. Kad izračunamo zagrada nam više nije potreba, dakle već smo dobili da je to 8 i gubimo zagrade, pa puta 5. 36 minus 24 podeljeno sa 8 puta 5. Rekli smo da deljenje i množenje imaju prednost, dakle radimo u onom redosledu šta je prvo. Prvo nam je deljenje, pa ćemo prvo to uraditi. 36 minus 24 podeljeno sa 8, to će biti 3 i prepisujemo puta 5. To je dalje jednako. Sad samo množimo. 36 minus prepisujemo, 3 puta 5 je 15 i to će biti jednako, 6 minus 5 je 1, 3 minus 1 je 2, tako da je to 21. Nama se u zadatku tražilo da poređamo, dakle, A, B, C i D od najmanjeg do najvećeg. A nam je 22, B nam je 12, dakle, B nam je najmanje, pa zatim će biti D, pa će biti A, i najveći je C koji je 42. Dakle, ovo je naš konačni odgovor. Idemo na drugi zadatak. Izračunaj. Dakle, ovdje imamo neke kratke izraze. Dakle, rekli smo zagrada ima prednost. Ovdje ćemo tri puta da prepišemo.
27 minus 21, ne treba nam zagrada, ćemo dobiti rezultat, tako da ćemo zagradu izgubiti. 7 minus 1 je 6, tako da je ovo 3 puta 6 minus, s obzirom da imamo minus pa imamo podeljeno, deljenje ima prednost, tako da 18 podeljeno sa 2 je 9, to smo izračunali. Sada množenje ima prednost, 3 puta 6 je 18, pa minus 9 i rezultat će biti 9. Primer pod B, 25 minus pa zagrada 13 plus 5. Zagrada ima prednost, dakle 25 minus 13 plus 5 je 18 i pišemo podeljeno sa 9. Sad deljenje ima prednost, 25 minus prepisujemo, 18 podeljeno sa 9 je 2, tako da je rezultat 23. Primer po C. Dakle, ovdje imamo zagrade, zagrade imaju prednost, tako da rešavamo prvo ovu u okviru zagrade, ali pošto imamo više operacija, zagradu prepisujemo i ovdje prepisujemo 7 plus 3 puta 6 je 18. Dakle, u okviru zagrade poštujemo dakle, da množenje ima prednost u odnosu na sabiranje. Pa imamo podeljeno, opet imamo u okviru zagrade oduzimanje i množenje, 14 minus prepisujemo, a 3 puta 3 nam je 9. I to će dalje biti jednako, 18 plus 7, to je 25, pa imamo podeljeno, 14 minus 9, to će biti 5. 25 podeljeno sa 5 je 5 i rešili smo i ovaj izraz. Treći zadatak, dakle izračunaj, pa imamo dat izraz gde imamo nepoznate a i b, ali nam je u zadatku dato koliko je a, koliko je b, to samo treba da zamenimo. Dakle, imat ćemo 4 puta, a nam je 25, 25 minus 3 puta, b nam je 5, zatvorimo zagradu, minus 3 puta, a nam je 25, minus 2 puta b, odnosno 2 puta 5 i podeljeno sa 5. Sad kad smo zamenili a i b, možemo da rešimo ovaj izraz. Dakle, 4 puta ćemo prepisati i prvo rešavamo u okviru zagrade. S obzirom da imamo 25 minus 3 puta 5, množenje ima prednost. 25 minus 3 puta 5 je 15. Imamo minus, otvorimo zagradu. Ovdje imamo 2 puta množenje, to će imati prednost. 3 puta 25 je 75, minus 2 puta 5 je 10. Pa podijeljeno sa 5 daje jednako. Dakle, 4 puta rešavamo ovo u okviru zagrade, 25 minus 15, to će biti 10, minus 75 minus 10, to je 65, podeljeno sa 5 daje jednako. 4 puta 10 je 40, minus 65 podeljeno sa 5 bi trebalo da je 13, što je dalje jednako, dakle, ovdje će biti rezultat 21. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je bilo sve za ovaj video. Pozdrav!